ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da govorimo o benefitima psihoterapije. Ja sam prethodno 3 meseca išla na psihoterapiju, išla sam u SOS ženski centar u Novom Sadu, to je studentski centar gde je 10 susreta besplatno. Kada sam govorila o negativnoj strani rada na sebi, tada sam ostavila link njihovog Instagram profila, ali ostavit ću i ovde svakako da možete da pogledate, da možete da im se javite ukoliko želite da idete kod njih na psihoterapiju. Nekako sam našla način da govorim o ovome sada kada sam zaokružila kao jedan ciklus i da govorim koliko je važno ići na psihoterapiju u kom god da ste dobu. Prvenstveno mislim da mladi treba da idu na psihoterapiju zato što su ovo godine rane 20. kada se mi po prvi put susrećemo sa nekim stvarima, a i tekako smo emotivni i mislim da ne znamo dovoljno da se nosimo sa nekim stvarima, jer ipak je to neki adolescentski period gde se sve dešava istovremeno, mnogo stvari i konstantno smo po tim emocijama i jako je teško izboriti se sa tim, jako je teško biti student, jako je teško nekako pripremiti se za taj odrasli život, istovremeno sačuvati to neko dete u sebi, nositi se sa nekim onako privatnim stvarima dok opet se trudite da gradite karijeru. To je baš onako teško kada treba i da odlučite čime želite da se bavite u životu, možda ste u ovom trenutku još uvek nesnađeni, jako, jako teško sve to zajedno. Tako da mislim da je psihoterapija neki način kako možete bolje da upoznate sebe, da otkrijete nešto o sebi, da se lakše nosite sa stvarima. Ono što ja ne volim jesu ti mitovi o psihoterapiji, da je psihoterapija tu da ti ono pokaže kako i šta treba da uradiš i da te kao nauči jednom da živi život i tako dalje i da je terapeut neko ko će ti reći i radi to i to. I terapeut i terapija služe tome da vam daju neke smernice, da vam da nekoliko opcija i vi da izaberete ono što najbolje za vas. Dakle, vi ste tu odgovorni sami za svoj život. Mislim da na psihoterapiju ne morate da idete samo ukoliko imate neki veliki problem u životu, prosto ukoliko želite da upoznate sebe ili imate neke sitne stvari koje vam onako nisu neki veliki problem u životu, ali vas onako grickaju iznutra neko duže vreme i ne znate kako to da rešite, mislim da je to skroz u redu da i onda odete na psihoterapiju. Imati psihoterapeuta kao da imaš nekog mentora uz sebe ko ti onako olakšava život, mogu tako da kažem. I nekako možda vi mislite da ste vi dobro i da nemate neke probleme, neke traume, a zapravo na terapiji otkrijete neke stvari kojih niste bili svesni, razbijete neke svoje iluzije i tako dalje. Iz tog razloga mislim da je jako važno. Mislim da je taj veliki paradoks da ti kao na psihoterapiju krećeš da bi popravio sebe, a zapravo cela suština u tome je da ti na kraju prihvatiš sebe. I nekako ja kada sam sad završila taj ciklus od 3 meseca, osjećam se mnogo zdravije, mnogo bolje u vezi sa sobom i vidim kako se to meni odražava na odnose sa ljudima. Zato što ja kada sam dobro, ja se drugačije postavim prema ljudima, drugačije reagujem na iste situacije, dakle na situacije koje se oko mene uopšte nisu promenile u smislu na koji dalje i dalje se nešto dešava kao i pre, ali ja drugačije reagujem nego pre i tu vidite rad na sebi. Rad na sebi možda nekad nije ni da postupite ispravno, ali da kasnije osvestite da niste postupili ispravno i to je rad na sebi, kao ok, da prepoznaš da si ti nešto pogrešio, si možda mogao bolje, da ćeš sledeći put bolje da uradiš. Naprimjer, ja imam veliki problem sa impulsivnošću. I ja sam jako radila na tome i sad možda objektivno ljudima sa strane ne izgleda da sam ja radila na tome jer kao oni ne znaju da od 10 puta kako sam ja mogla da postupim impulsivno sam ja postupila možda 1 ili 2 put. I to je ono što kažem da nekada se taj rad na sebi nekad je nevidljiv drugima, ali najbolje vi znate kako se vi osjećate iznutra sami sa sobom. Isto tako mislim da je psihoterapija nekako važna da naučimo kako je to tačno nositi se sa teškim stvarima u životu, zato što
Zato što je prosto jedno nositi se sa nekim teškim stvarima i drugo kako vi to doživljavate i kako se vi nosite sa emocijama zbog nekih stvari. A ja sam neko koji je izuzetno emotivna osoba i senzitivna i ja sam mislila bukvalno da ću se ugušiti u svojim emocijama koliko nisam znala da se nosim sa tim. Sve primam k srcu, dosta toga me... ne mogu ja tako neke stvari da kao, ma to je tako. Ja jednostavno tuđu bol nekada doživim kao ličnu, što možda nije dobro jer me dosta troši, ali sa druge strane ja ne želim da se naviknem, ne želim da mi postane svejedno, da postanem ravnodušna prema ljudskoj gluposti i ljudskom bezobrazluku. Tako da, koliko je dobro, toliko je loše, ali je suština psihoterapije da vi naučite da kanališete emocije, da nisu uopšte, da nema kao podela dobre i loše emocije. Svaka emocija je jako dobra, svaka emocija je emocija pre svega. Vi samo treba da naučite da je kanališete na pravi način. Znači, ako sam ljuta, neću to iskaliti na osobama oko sebe, neću ići daviti druge i pobijati ono, celu zgradu ako sam ja danas nervozna, nego ću naći način kako mogu da kanališem, da li će to biti da odradim trening, da trčim, da pišem, da nemam pojma, brate, isplačem se, znači nije bitno, ali nekako na psihoterapiji naučite te neke metode kako da se vi nosite sa tim stvarima kroz život. Kažem, opet ponavljam, to je za mlade jako važno, mnogo stvari nam se dešava istovremeno, tu treba da budeš nekako uzoran, ne znam, i student, i da budeš i kao dobro dete, vamo tamo, da ispuniš sve te uloge, da gradiš negde karijeru, a opet da se nosiš nekim privatnim stvarima kao što su možda ljubavni odnosi i prijateljstva, koje se u ovim trenucima zapravo intenzivno dešavaju, intenzivno prekidaju. I nekako mi smo sada u tim ključnim formativnim godinama kada kreiramo svoju ličnost. Tako da ishendlovati sve to zajedno može nekada bude onako baš iscrpljujuće. Tako da mislim da na psihoterapiju treba ići ukoliko prosto shvatite da imate neke obraze, neke šablone u svom životu koji vam više ne koriste i osvestili ste da to imate, ali prosto ne znate kako sad to da prekinete. Nekada je ok otići samo porazgovarati, nekada vam je možda samo ravna linija u životu i želite neki novi nivo, neki novi napredak, nešto da idete dalje. Tako da, psihoterapija ne može biti loša svakako. Znam da sada nisu jeftine psihoterapije, mislim, kad kažem nisu jeftine, ne mislim da su nužno skupe, zato što taj novac koji vi platite za tih sat vremena, to neko uloži svoje znanje, sve svoje edukacije, formalno obrazovanje i tako dalje. Nego trenutno mislim da samo mi studenti možda nismo u prilici da novac trošimo na to, zato što to nije nešto što uplatiš jednom pa si završio, nego moraš imati neki kontinuirani proces, bar tih nekih 10 susreta, da bi to imalo nekog smisla. Ali kada želiš da pomogneš sebi, mislim da uvijek nađeš način. Ja sam shvatila da meni preko potrebno, kopala sam po internetu, po Instagramu i pronašla taj studentski centar, odnosno SOS ženski centar, gde sam prosto eto, videla da mogu tamo da idem na besplatne terapije. Tako da kada hoćeš da pomogneš sebi, možeš uvek i glasam za to da pomognete sebi, nikom drugi neće pomoći, treba sami sebi da budete podrška, sami sebe da gurate. Nekako, ne znam, meni je mnogo pomoglo, ja se mnogo zdravije osjećam, mnogo su mi misli jasnije, znam šta želim i šta ne želim u životu. To je jako važno da na psihoterapiji zapravo osjetite kakve vi odnose želite, kakve vi želite da budete i tako dalje, što mislim da je jako važno. I ono što sam htjela isto da kažem, ne mora značiti da možda vi, ukoliko ne potičete iz neke disfunkcionalne porodice, iz neke porodice u kojoj možda nije bilo nekih strašnih stvari, pa kao ne treba vam terapija, nekada čak i u funkcionalnoj porodici roditelji nisu odgovarali na emocionalne potrebe deteta, tako da treba da preispitate sebe, možda ipak postoje neke stvari koje vam sada otežavaju život i zbog kojih se vi možda loše osjećate,
možda niste hrabri za neke stvari zbog nekih stvari iz prošlosti, iz detinjstva. I treba raditi na tome. Ja sam najviše radila na partnerskim odnosima, kroz to naravno pričate i o porodici i generalno u partnerskim odnosima najbolje upoznajete sebe. Ja sam imala recimo eto tu iluziju koju je meni terapeutkinja razbila. Ja sam mislila da treba da doživim neku bezuslovnu ljubav, nekog ko će mene ekstremno da razume, prihvati i tako dalje, da uvaži. A nisam shvatala da zapravo time što ja kao zahtevam bezuslovnu ljubav, da ja samim tim postavljam već uslov da ona bude bezuslovna. I gomila tih nekih stvari, onako ja te stvari možda ne bih mogla sama prosto da shvatim, zato što je drugačije kada sedi neko preko puta vas, ko vas objektivno posmatra, ko je stručan za to, ko nije emotivno uključen u te stvari koje vi opisujete. I to je mnogo drugačije nego kad pričate sa prijateljima, zaista. Tako da mislim da psihoterapija svakako ne može da šteti. Naravno, jako je važno kod koga idete. Nije svako ko ima diplomu ekstremno kao stručan za to. Treba se paziti. Nekada se dešava da zaista osoba nije adekvatna, da je stvarno, da ne zna da radi svoj posao, a nekada se može desiti da samo niste kliknuli sa tom terapeutkinjom ili terapeutom i da prosto se ne poklapate. I to je u redu i treba da tragate dok ne nađete nekoga ko vam odgovara. Tako da eto, ja sam za to da ulažete u sebe, da ulažete u svoje mentalno zdravlje. Ukoliko niste u svojoj glavi dobro i zdravi, ništa u životu vam neće ići, nećete biti srećni. Ja mogu da budem spolja u nekim najgorim okolnostima ako je meni u mojoj glavi lepo, a bila sam u trenucima kada mi je spolja bilo sve super, a ja u glavi nisam bila dobro i onda na kraju dana nema nikakvu poentu. Tako da nekako u životu primarno treba da nam bude da sve što radimo, da se dobro osjećamo i da nam je zabavno, a da bismo do tog stadijuma došli potrebno je da radimo na tome. Tako da eto, hvala vam puno ako ste pogledali ovaj video, smatram da je važna tema, da je mentalno zdravlje jako važno, da se polako razbija taj neki tabu o ovoj temi, da je sad kao ova tema nešto sramota, apsolutno nije sramota. Ja kažem, svi koji kažu da idu na psihoterapiju, oni se bar leče, ima ovi koji se ne leče uopšte, koji ne rade na sebi. Tako da nije to ništa sramota, to je čak pohvalno da ste primetili da imate neki problem, da ste se suočili sa problemom i da ste rekli prosto ok, ja imam problem, ajde da se pozabavim ovim. Tako da je to vrlo hrabro uopšte osvestiti i reći da ja imam problem i još otići da radiš na tome jer je to izuzetno neprijatno, to suočavanje sa tim iluzijama, sa tim iskustvima kao šta si sve doživeo do sada, to je izuzetno bolno, ali neophodan proces za neki zdrav život kasnije. Tako da vidimo se u sljedećem videu i hvala vam puno što pratite moj kanal. Ćao!